Nevena Pečić je učenica 8. razreda osnovne škole Jovan Mikić i 6. razreda niže muzičke škole u Subotici. Njen muzički talenat je primećen u ranom detinjstvu i od tada započinje proces učenja i usavršavanja. Od prvog takmičenja 2005. godine do danas osvojila je više nagrada na regionalnim, republičkim i takmičenjima međunarodnog ranga. Koleginica Julija Konjeva se oselila iz Srbije i ona je rekla da ima jednu divnu učenicu koja se zove Nevena Pečić i kao da ja moram nju da prihvatim kao svoju učenicu zato što ona je toliko dobra da ona nikome ne bi dala, samo meni je, znaš, ona je onda znala da ćemo se jako lijepo složiti s njom. Ona je onda išla u treći niži razred muzičke, osnovne muzičke škole. Moram da kažem da ni suprug ni ja nismo muzički obrazovani i mi nismo posebno uočili neki talent, osim toga da kao mala deca imaju neki osjećaj za ritam i da vole da pevaju, ali smo se rukovodili time da negde kvalitetno treba utrošiti vreme, pa između ostalih aktivnosti i došla ta ideja da ih upišemo u muzičko zabavište. I onda je vrlo brzo nastavnica solfeđa rekla da Nevena i mlađa čerka koja doduše
nije tako vredna u sviranju klavira i nije toliko zainteresovana za to. Imaju jedan prepoznatljiv talent i onda je predložila da ih posluša njihova prva nastavnica klavira, Julija Kunjova, koja je odmah rekla da bi bilo dobro da one dođu kod nje na časove klavira. Kada je talenat evidentan, ponekad je potrebna možda tek slučajnost pa da postanemo svesni urođenog potencijala. Moj uvijek se zabavljao sa Valentinom, inače pevačicom zabavno. I kad smo bili kod nje, ona je svirala nama pesme, pevali smo sa njom i od onda sam imala želju da krenemo u muzičku školu. A tada nisam baš skroz bila sigurna da želim klavir i mama i tata su se konsultovali sa profesoricom solfeđa koja mi je preporučila klavir. Posebna motivacija mladim talentovanim ljudima su nagrade, a Nevenina prva nagrada je osvojena kada je imala tek 8 godina. Bila u Šavcu 2005. godine. Tada sam prvi put otišla na takmičenje, osvojila sam treću nagradu. I bila sam ono srećna i uzbuđena i bilo veliko iščekivanje šta će biti, kako će biti. I bila sam zadovoljna jako. Bila sam drugi razred, znači imala sam 8 godina. U muzičkoj sam bila drugi pripremni. Uzlazna linija uspeha čak i kod afirmisanih umetnika posle izvesnog vremena dospeva u fazu kada se čini da je sve rečeno ili da razne okolnosti imaju tu snagu da obeshrabre. Na mladog i još neafirmisanog umetnika mogu uticati i na izgledne tako važne prekretnice. Taj prelomni moment nije bilo zbog nekog takmičenja ili zbog neke loše nagrade. To je bilo pre svega zato što sam promenila profesoricu koju sam jako voljela i koja mi je dugo predavala. Moram da vam kažem da prva godina je bila jako teška, a ne zbog mene, ne zbog Nevene, zato što je ona promenila profesora i ona je bila jako tužna što je Julija otišla. I tada sam onako bila skroz izgubljena i plakala sam svakodnevno. I govorila kako ja više ne želim u muzičku i žala sam da odustanem. Ali velika podrška roditelja i profesorice sprečila to. Ja sam se jako trudila.
da ona ne bude zbog toga, mislim, ni malo smanjena u muzici, zato što je izgubila svoju profesoricu. Je to je individualna nastava i to je jako teško kod male dece. I ona godinu dana nije razumela šta ja želim, šta ja hoću, jer ona se toliko navikla na bivšu profesoricu da je ona bila jako razočarana. I onda ja vam mogu reći iskreno da ona godinu dana samo me upoznala i onda ništa nismo mogli napredovati koliko bi trebalo muzički i ni tehnički nikako. I sljedeće godine, kad je ona sve shvatila šta ja očekujem od nje, onda je ona počela raditi i ona je jedna divna osoba. Ona uvek ima vremena i za vežba. Ja mogu da zakažem čas klavira noću, mogu da zakažem u nedelju u 5, u subotu uveče u 7. Ona meni za 4 godine nikad nije rekla da ne mogu, nemam vremena ili neću. I to je jako drago meni, jako je lako raditi sa takvom učenicom koja je takva kao što je Nevena. Ona je divna osoba. Ona je, mislim, to je veliki slom bilo kada je išla u 3. razred, zato što ona godinu dana, možda mogu vam reći iskreno, da ona nije mogla ništa napredovati zato što je to morala to preživjeti, što je promijenila profesora. A otkad je ona razumila i shvatila šta je hoću, ona je jako, jako marljivo radila. Ja mislim da napredovanje svake godine se vidi. Na svakom takmičenju ona uvek bolje i bolje rezultate pokazuje i svaki nastup, ono što je imala na početku, na primjer u 1. godini, ona stalno grešila, pa stala, pa nije znala gde je, pa šta svira, šta ne treba. A sad smo došli do jednog nivoa, ono što ona zna od početka do kraja da misli, da pametno, da precizno to odsvira. I sad moramo još dalje raditi i vidimo i budućnost našeg grada, da ono što sad ona odradila i ove godine, možda te kompozicije nisu dovoljno teške, dovoljno zahtevne, ono što treba da eksplodira na jednom takmičenju. I sad ćemo na tome raditi, da sad ću joj zadati nešto jako teško, ono što ne može da odsvira, i sad mora to da dovede do istog nivoa, ono što ove godine odradila na prosečnim kompozicijama. Thank you.
Pa Chopin mi je omiljeni kompozitor. On je inače kompozitor romantizma. Volim ga zato što dozvoljena je ta sloboda interpretacije i uopšte sloboda izražavanja emocija. I to mi se jako sviđa kod njega. On je inače poljski kompozitor i radi se blizu Varšave. I prve časove muzike dobio od svog oca, a kasnije imao je nekog violinsu koji je posle 6 godina priznao da ga Chopin muzički prevazilazi. Inspirisala ga je njegova prva ljubav, Konstanca Glatkovska. To mu je bila najveća inspiracija u životu. Chopinov nokturno Nevena je svirala i na 15. međunarodnom takmičenju u Šapcu, a među brojnim nagradama do sada joj je najdraža baš ova. U Šapcu ove godine prva nagrada, ali ne zato što je prva, nego zato što nisam očekivala. Nadala se drugoj, trećoj, tako nešto između, ali totalno je bila ona neočekivana i to me jako obradovalo. Imala sam 95 poena od maksimalnih 100. To je inače međunarodno takmičenje, održava se svake godine. Bila je takmičara širom Srbije, iz Bosne i Hercegovine, Makedonije i tako dalje. Iz Austrije nosim najlepše uspomene, zato što sam se najbolje osjećala u Austriji. U Budimpešti je također bilo dobro. Tamo sam prvi put vidjela neke svoje vršnjake koji su već na onom stvarno najvišem nivou. I to je ono bilo doživlje slušati ih. Nevena je muziku odabrala ne kao hobi ili neku drugu vrstu satisfakcije, već kao svoje profesionalno opredeljenje. Zato i sve ovo radim, jer bila bi suluda da toliko truda i vremena uložim u to, a da posle to ne iskoristim. Pa da, mada moram da kažem da je to za nas bilo veliko iznenađenje, jer primjećivali smo da Nevena uživa u sviranju klavira i da zaista sa radošću odlazi na časove klavira, na takmičenja i ostalo. Ali smo bili veoma iznenađeni kada je negde pre oko godinu dana rekla da će ona upisati srednju muzičku školu. Mi pre toga uopšte nismo razmišljali na taj način.
ali ubrzo smo to prihvatili kao njenu odluku, kao njenu želju pre svega, i samo toliko smo ukazali da ako želi da to upiše i da se time bavi, da onda zaista treba se potrudi da u tome da neki svoj maksimum, kako bi najkvalitetnije moguće kasnije odrađivala neki svoj poziv koji će biti vezan za muziku. Pa naravno bih voljela da budem neki čuveni pijanista, ali daleko je da razmišljam već o tome, mislim. Samo će vreme pokazati. S jedne strane, naravno, muzika veoma obogaćuje život i oplemenjuje ga na jedan potpuno specifičan način, ali s druge strane, s obzirom na vreme koje ona potroši u bavljenju sa muzikom, je uskraćuje za mnoge druge aktivnosti, recimo kao što je sport, druženje, provod i slično. Ali mislim da negde se to nadopunjuje, da ono što s jedne strane gubi, na drugoj strani dobija. U svakom slučaju, muzika je sigurno nešto što u onom najlepšem mogućem smislu vam nudi u životu. Retko da još neka druga aktivnost može to da vam pruži. Sve što je u vezi sa umetnošću, naravno da ima jedan potpuno poseban smisao. Volim da čitam, ali volim samo teške knjige, ne volim laganice. Volim da provodim vreme u prirodi, jako. Neverina podrška, osim roditelja i profesorice u muzičkoj školi, su još i... drugovi. I moja razredna isto ima veliku ulogu u tome, jer kad god je neko takmičenje ili nastup ili bilo šta, ona čak i nekad dođe na koncert da me posluša i nikad nije problem da izostanem iz škole, ona meni to uvek opravda.